dejstvo bilo kakvih čestica, bilo PM2,5, PM10, mora da bude dugotrajno, da ovakva stanja traju jako dugo da bi se sve to naravno odrazilo na zdravlje. Prema tome, nema razloga za paniku, za zabrinutost. Prema podacima kojim raspolažemo u odnosu na broj respiratornih oboljenja koji se registruju u ovom periodu, ne primećuje se niti registruje neko veliko, nikakvo povećanje. Radi se o običajenim podacima koji su karakteristični za ovaj period godine i uglavnom se odnose na zapaljenske procese i na akutna respiratorna oboljenja koja se inače javljaju u periodu kada imamo stanja koje se dovode u vezu sa gripom. Ne radi se o bilo kakvim posebnim potrebama. Maske se ne preporučuju i to je jedno od poruka. Imali ste priliku da ovih dana od stručnjaka i pulmologa čujete da je eventualno u tim periodima kada se očekuje i kada se mogu naći najveća čestična zagađenja, je zgodno koristiti šali ili eventualno neku maramicu koja se može odložiti, ali koncentracije nisu takve da zahtevaju posebne mere zaštite. Jednostavno, kada su deca u pitanju, ne treba u jutarnjim i u večernjim satima izlaziti i ostajati dugo u spoljnoj sredini.